vaš omiljeni majstor u problemu, to jest auto je u problemu. Evo ga i moto Đuro. Jaki Đuro. Evo, dugo ste želeli da vidite i kolika klipčina ovde na ovom kvadu. I evo, pitate se šta ja radim. Menjam ulje, brate. To sad tu sve mora da se završi. Vidite ovdje u čošku. E, ovdje, znači ovdje, to mora tu da se stavi. Šta ti čovjek rekao? Hajde boj, evo ti. Pa ne mogu ja, ajde. Šta ne mogu? Snima! Gavno ideš u live! Ovo ti žena. Ćuš ja da ti slikam. Evo kako se radi, sjedo kako se radi. Tu kućine, brate, mi ide i zavrni, šta zajebavaš? Taj faza. Ne znam da li ima zavrni. Viš, ovo treba postaviti. Ti snimaš, bro? Stavio sam ja, ne sikiraj se. Kada ovo zavrćete, morate da vodite računa da to lepo nalegne, da nema opterećenja. Ne bi oblajznuo. Ne znam da sam stavio onaj drugi, onaj. Pogleda nije u jug. Izgleda su ga u juga stavili. Pa ne možeš sada da ga spustiš ako radi. I kad stežete, znači stežete ovako i gotovo. Osjećaj. Kapiraš? Sad ne vidim ništa. Da pomerim ovo. Nemoj. Neće. Maši će. Držat ću ga je bogat. Držat ću ga polako. Pusti ga, pa neće. Znači, uzeli smo Gedoru 19 kratku. Proverili Gedoru da li zavrće na pravu stranu. Da li radi?
obrisati. Trpicu. To je što se tiče toga. Sljedeća scena, sipujemo ulje. Vegan bulje ko med. Sad. Hotel. Za vazduh. Drago. Šta je? Znaš što se kači ovaj filter? A poklopac? Ovdje su voda. Evo ga ima. Vodi, tamo imaš žlep, ono šaban. Pa ubod sam ga, nego sad treba ovo drugo sa strane. Evo. Evo sad ide. A ovo je žlep, ovdje ću dođi u ono. Evo da. Pohlupac. A sad, gdje su mu šrafovi? Gdje su mi? Gdje si mi, motor? Koji si? Tamo na pati. Sad treba naći, gdje su mu šrafovi? Samo da dođe čika Jerry pa da zašrafimo i jama će i da upali. A u međuvremenu da vidimo šta radi majstor Drago. Te si snimatelj, te fanovi šta radi, javljaju se. Jebi ga brate, fanovi misle da je lako popravljati i snimati. Nije to lako. Je lako, mate. Jel šalju još pare za... Šalju, kako ne šalju. Zovaj. Postao sam milioner. Preko noći. Zak. A? A? To, uzmi ovaj, ovu gumu. I natakni gumu. Ispod. Aha. Izvuci, izvuci to. I sad to ide unutra. Ovako. Ne, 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 u sredinu. Viš da ima zarez, vidiš ovaj zarez. Eto, ne. A trula je. A dobro, stavi je pa nema veze što je trula. Ne vredi. Stavi je sa šarf cigara. Raspašće se. A ova druga? Ovo, čečeče. Ovo. Da nije ta. Još ovo da stavimo ovdje, a ovo da stavimo. Sve trula. Čika sve. To. Šarf cigara malo. Možda i nije tako, a? Ne može. Ne može, ne može, nije to tako. Kako ide? A tu ide? Tu valjda ide ovaj, ona plastika. Čega mu ovo? Ko ovo zna? Možda mu ovo drži rezerva. To je rezerva, rezerva. Sigurno. Jeste. Stavili smo drugi šans. Pa dobro. Jeste. Šta kaže, ko mu je skinu karburator? Ne znam. Nije ti rekao? Nije,
Došao on tu, pohvalio se kako je. Ovdje imamo nov formirani akumulator. Drago i Đuro se zezio oko jugo zastavinog programa. Vi moji virtualni drugari, pođite sa mnom da ugradimo akumulator. E, sad, ako je slika malo masna, nije do kamere, nego do masnih prstiju. E, sad imamo ovdje štrafiće, vidite. Znači, ostavimo ovdje. Znači, treba da ugradimo accumulation of duration. Sedao sam pored motora, popravljao ga, pitali me panduri zašto ga, rekao sam im, vodite me vašoj stanici, vaš sam. E, sad ovo ubacimo ovdje, ovo ubacimo ovdje. E, sad, kada vraćate akumulator, prvo stavljamo plus. A zašto stavljamo plus? Slučajno, ako dodirnemo RAM, a stavili smo prvo minus, možda dođe do varnične. Tako, sad možemo stavimo minus i možemo da dodirnemo RAM, zato što ne može da dođe do varnične. Jer je plus. I gdje smo ono stali? Minus. Znači, kontakti moraju da budu dobro pričvršćeni. Plus zaštitimo. I evo ga. Mogli bismo i da ga upalimo. A? Stavimo na 3. Kada ove žabice propadaju, tu su vezice. Onaj koji izmislio vezicu, on je postao milioner. On je gazda čovjek.
Nije gazda čovjek. Ovdje je i slomio. Slomio. Ideal. Trebalo bi i ovdje staviti, ne ovdje. Neka to mi je to. E, sečica nam treba da to cvika. Pasite na ovu žicu. Nakon završenog servisa, da probam ovo. Vreme što tako, Bajo, daj mu gašćinu, Bajo, to, sine, bravo, bajkeru. Evo, Jerry gleda svoj motor. Jerry, gasi. Što? Ne, ne, ne. Ajde, drži. Kada on dođe, pa da skloni rub, prsto dande i bude. Ajde, ide. Servis je uspešno odrađen. Jeste motor malo kruševi, da li poslužit će ovu sezonu. Evo ga Čikađevi, ponosni vlasnik ove Yamahe, sada će on da proba svoj motor posle duge, duge... Skoro godinu dana. Skoro godinu dana, ajmo Jerry. Vaši utisci? Ide kao i uvijek što išao, dobro, bolje nije moglo. Jebe ga le. Da, i možda pa pučim sad. Malo daš gasa pa nađeš le. Ili ga rokneš skroz u prvu i onda ga neš. Pa ne mogu da ga rokneš, što gaš. Daj malo gasa i on... Stariji čovjek u godinama, jebu ga koske, godine, godina proizvodnje i ovog ponosnog vlasnika motora, a i motor poprilično star. A da vidimo šta rade naši junaci u garaži, vaš omiljeni majster Dragan i Đura. Uspjela? Evo ga, Đuro, vidite ove dve glave, vidite koliko su to glave. Jugičke.
kičaš. Ajde, kaže, Baja, nemoj me snima. Ne, ne idem da radiš druga. Zadnji kočice. Jerry, sipaj nam po jedan. Ja radim od motora do bobine. Evo, od motora do bobine. Bobina mene ne ima. Ja ne idem da radim zadnji kočice. Evo, i Đuro. Đuro voli, voli oko trapova. Pak. Volim pak. Samo malo oko to, preskočimo. Dobre, dobre, nemoj. Bolje više kisele, manje vina. Više vode, manje vina, više vode. Manje vina, više vode, vode, više, više vode. Ja ću malo kjefkića, a meni baš ne više. A dragi, dragi sad šećer. Ti, sad ste ovaj... Rekli... Čekaj prvo ja i Jerry da nazrijemo, a posle. Sad si čovek. Ajmo, Jerry. Sa srećom, da se vozimo polako i sigurno. Početak moto sezone. Špricerčić. A gde je Rozle? Evo ga. Da se pohvalimo našim donatorima što su nam omogućili nov frižider. Ja, diži, kad diži, pa ne možeš. Dobre, dame, evo. Dobre. I naravno, evo, pogledaj što je Neš izmislio onu dasku, sada kompresor ne gruva onako. Mi dobri rečas, vi kako se tu radi. I se radi. Ovo je samo uvertira za fordetinu, šljamotinu koju ćemo uskoro početi raditi. I moji fanovi, počnite sa jačim donacijama da bi mogli da gledate Forda vremensku mašinu. Pozdrav vas, Baja, samostalni jahač.